Ali počinje, to je dobro. Bravo. Je li to prvi prodati računar sa Windowsom 7? A ja mislim da je noćas prodat u ponoć prvi, ali ovo je prvi podnevni računar. Prvi podnevni? Pa da, prvi podnevni. Tačno podnevni promocija počela ovde. Prvi koji je Žile prodao posle 10 godina. Prvi koji sam ja prodao posle 10 godina. To je činjenica. Po pola ćemo da kupimo. Nas dvojica privat. Nećemo, nego koji je onaj najbolja varijanta? Najbolja varijanta ono tamo, ovde. Ovo je najbolji. Čija igračka je onako, ima odvojenu video karticu, ima 500 gigabajta. U nekom domu za nezbrinutu djecu. Recimo. Ne može biti Neko oni predloži. Ko je predloži? Monitor? Kome da poklonim? Ne, kome da poklonim računar? Ajde, Zvečansko recimo. Da, uz Zvečansko. Ajde. Zvečansko su dobro, evo. Znači ja nanosimo ga na kasu, evo sad mi nije nam. A Bogdan će da dobije majicu od mene ovu, da život bez granica. Ali zajedno nosimo računar. Zajedno nosimo računar Zvečansko. A vi ste pozvani da... Ali monitor, neće bez monitora. I jedan monitor, neki srednji. On ne zna, ti se bolje razumeš od nas, zabere neki koji ide u sladu sa ovim. Ajde, spakujemo i... Mi nismo se dogovorili.